Porodica Ilić iz Zvečana poznata je po negovanju umetnosti. Branislav Bane Ilić je poznati slikar, učesnik brojnih kolektivnih i samostalnih izložbi, Kolonija, a dobitnik je mnogih priznanja. Posetili smo njegov atelje, u kome se nalazi pregršt različitih slika. Iako je u penziji već 8 godina, radi svakodnevno. Inspiracija je uvek prisutna, dok najviše voli da radi u jutarnjim satima. Radim i akvarel, i grafiku, tuš, platno. Svaki dan radim, svaki dan. To nam je profesor Čikavada, pokojni Radović, govorio. Tad je bilo i nemaština i to, i on kaže, deco, ako nemate papiri, kaže, kad sedite, uzmite štap i samo neka vam ovaj zglob radi, dole po ono na Karagač, po onom pesku. Tako da, to mi je ostalo i sad svaki dan mora da uradim ili tušem, ili olovkom, ili ulje, ili akvarelu. Uzimam redovno politiku i pojedini članci iz politike, ne znam, daju mi inspiraciju, onda ima inspiracije i volim ribolov, pa i u ribolov kad odem i tamo snimim motiv koji mi je interesantan. Njegov sin Marko je po zanimanju grafičar. Pored toga što radi kao nastavnik likovne kulture u školi, bavi se i stvaranjem. Nekoliko godina unazad slika na drvetu, uglavnom na orahovom. U zavisnosti od onoga što radi, za sliku mu je potrebno i do desetak dana. Obrada drveta je tu malo problematična i iziskuje neki fizički rad i ta priprema dok stigne do slikanja. A slikanje ono više ono tehnički deo, tako reći. Jeste, pod lupom se radi da mora precizno da bude, te ikone moraju da budu, znači, kakve su u originalu. Možda neće, kažem, u početku da bude to nagrađeno nekim sredstvima novčanim ili bilo kakvim, ali imaće bar neki mir unutrašnji i kada će da dođe to na naplatu ili biće ispunjeni na kraju, realno. Kultura je veoma bitna u svakom društvu. Nju treba negovati i podstaći mlade umetnike da konstantno stvaraju. Samo da, talent je jedan mali deo kod čoveka koji se, ako ne radi, taj talent se izgubi. Gubi se polako. Ilići redovno učestvuju na likovnim kolonijama, koje se organizuju na severu Kosova. Početkom naredne godine predstavit će svoje radove i u Gračanici.